Hvala ti što si me otpratio do kuće, baš lepo od tebe. Ali imam nekih obaveza, pa vidimo se kasnije. Pomoći ću ti. Hvala ti, ali stvarno... Nije mi teško, spasila si mi život, moram ti se odužiti. Daj, Spike, to prijatelji rade jedne za druge. Nema potrebe da razmišljaš o tome. Da, moram. U redu je, Šećeru, nema potrebe. Applejack, ne shvataš. Ovo je nešto što stvarno moram da učinim. Pa, ne bih volela da te sprečim da radiš ono što moraš. Šta treba da radim? Apple Bloom tamo kupa malog Pinkingtona. Htela sam da joj pomognem, ali možeš i ti ako hoćeš. Trčećim korakom. Applejack reče da ti pomognem. Divno, treba mi sva pomoć koju mogu da dobijem. Čekaj samo da Applejack vidi kako blistaš. Tadam! Bravo vas dvoje! Applejack, mogu li da krenem? Ne bih da zakasnim na sastanak kluba. Kupujemo skije za skijanje na vodi. Svakako ne bi valjalo da zakasniš na tako nešto. Skije za skijanje na vodi, stižem! Spike, kreni ti. Mislim da si mi se odužio. Zato račun je zvanično izmiren. Šta? O ne, nismo ni blizu izmirenja. Molim te, Applejack, moraš mi dozvoliti da ti pomažem. Ne znam, Spike. Mislim da nije u redu da radiš stvari za mene. Molim te. Stvarno ne moraš. Lepo te molim. Samo stvarno nije neophodno. Molim te, molim te, molim te. Pa dobro. Možeš da pomogneš baki da napravimo... Pite, pite! Pomaže me Applejack da napravi pite. Spike, mladiću, možeš li nam doneti još jaja? Odmah stižu. Ups, izvini Applejack, odmah ću da počistim nerad. Hvala ti za svu pomoć danas, Šećeru, ali ja odavde preuzimam. Ne budi smiješna, bit će mi čast da ti pomognem. Danas je samo početak. Šta reče? Spasila si mi život. Prema Spikeovom zmajevom kodeksu dugujem ti služenje do kraja života i toliko ti moram služiti. Ali šta je sa Twilight? Zar njoj neće biti potrebna tvoja pomoć? Upravo si. Moram da je saopštim vesti. Samo nadam se da je neće teško pasti. Odmah se vraćam. Hajde, Spike, u pitanju je tvoj lični, moralni i etički zmajev kodeks. Moraš to da uradiš. Ne znači da nećete više biti prijatelji, ali neće biti isto. Moram to da uradim. Twilight, Applejack mi je upravo spasila život od groznih, krvužednih šumovuka. I, kao što znaš, ja poštujem svoj zmajev kodeks i ovo znači da ću morati da joj služim do kraja života. Siguran sam da ćeš razumeti. Bila mi je čast da budem tvoj verni pomoćnik. Dobro zvuči. Kaže da je u redu. Stvarno? Pa, sa njenim blagoslovom slobodan sam da služim. Pa...